Poštovani gledaoci, dobro veče i dobrodošli u još jedno pravo pitanje. S obzirom da već ulazimo u treću turu referenduma po šabačkim mesnim zajednicama, večeras razgovaramo o tome i saznajemo kako je sve počelo vezano za šabačka neposredna izjašnjavanja, šta nam sledi u narednom periodu i o mnogim pitanjima, da li su građani bili obmanuti ili ne. Na sva ta pitanja odgovara moj večerašnji gost. Gošća pravog pitanja večeras Jelena Tapalović-Petrović, pomoćnica gradonačelnika Šapca za uključivanje građana. Dobro veče i dobrodošli u emisiju Pravo pitanje. Dobro veče Đorđe i hvala na pozivu. Prvo da krenemo od početka. Kako je sve počelo sa neposrednim izjašnjavanjima? Sećamo se svi da su prvo bili štandovi u centru grada, međutim sada je sve to mnogo poraslo, tako? Tako je, bilo je, zapravo radi se o početku procesa uključivanja građana u donošenje odluka u gradu, znači participacije u svim mogućim domenima gde je moguće uključiti građanstvo, a moguće u gotovo svemu u javnoj upravi. Pošlo se prvo od anketiranja, od sastanaka sa grupama po mesnim zajednicama, svojevremeno kolega, član gradskog veća Igor Marsenić je mnogo radio sa grupama građana u mesnoj zajednici, nazovimo je mesna zajednica Benska bara, skoro da bi trebalo da bude, kada je bilo reči o izgradnju i predlozima za idejno rešenje za to naselje i tako dalje. Znači, bilo je sporadičnih oblika učešća građana i pre nego što je doneta odluka Skupštine. No ono što je bila intencija grada jeste da se taj postupak negde iskristališe, da se jasno definišu pravila kako bi čitav postupak uključivanja građana u najneposrednije moguće odlučivanje o znači, određenim novčanim sredstvima koje će biti potrošeno u njihovim mesnim zajednicama bilo krajnje transparentno, predvidljivo i znači imalo jednu dozu pravne sigurnosti koja je svima nama neophodna. Kada pričamo o anketiranju građana, koliko je bitno da se uključuju građani? Znamo da je iniciralo sve to ona odluka da se porez na imovinu vraća mesnim zajednicama. Tako je, tako je. Pa to je, znači, naravno, od esencijalne važnosti za svaku ozbiljnu demokratsku upravu, javnu upravu, da se uključe građani u proces odlučivanja. Ovo je, mislim, zaista lep način da se to učini. Potrudili smo se u gradu da napravimo predlog odluke koja će biti adekvatna, te je tako, znači, 2017. Skupština grada usvojila ovu odluku, kojom je predviđeno da se taj iznos sredstava koji se naplati od poreza na imovinu od fizičkih lica u mesnim zajednicama, da kažemo laički vrati mesnim zajednicama i da se potroši na realizaciju nekih projekata koje će predložiti upravo ljudi iz tih mesnih zajednica preko svojih saveta ili preko grupa građana i njihovih ovlašćenih predstavnika, ali suštine je da se znači ljudi pitaju šta je to što im je najpotrebnije u njihovoj mesnoj zajednici i na šta bi voleli da se njihov novac od poreza potroši. To je nekako, da kažem, najneposrednije i možda u tom smislu negde jasnije ljudima, jasnije se uočava ta uzročno-posledična veza između procesa naplaćivanja poreza, plaćanja poreza od strane naših sugrađana i praćenja toka tog novca u realizaciji njihove u nešto što je njima zaista potrebno u njihovoj lokalnoj zajednici. Kada se ulazilo u ovaj proces, verujem da sve nije bilo idealno. Evo već ulazimo polako u treći krug u nekim mesnim zajednicama neposrednog izjašnjavanja. Šta je to što se polako u hodu ispravljalo, što ste uvidjeli da nije bilo dobro pa je možda nadograđeno? Da, naravno. Apsolutno je živ proces. Ovaj postupak jeste definisan odlukom i pravilnicima i uputstvima koje je na osnovu odluke donosilo gradsko veće. Uglavnom su u pitanju bila u toku ove druge godine primene tehničke stvari. Znači, konstatovali smo, na primer, da je ljudima bitno kojim redom će biti navedeni predlozi na toj listi
na koje se posle ljudi izjašnjavaju, da im je bitno da li će prvo navedeni biti predlozi jedne grupe građana, druge grupe građana, savete mesne zajednice i tako dalje. To su neke stvari koje nisu bile eksplicitno regulisane, pa smo u toku tokom vremena odlučili da to jasno definišemo, da napravimo neka logična životna pravila u smislu da se, recimo, prvo navodi predlog projekta koji ranije podnet gradskoj upravi, mislim, po datumu, vremenu, času, minutu, predaje i tako dalje. Bila je interesantna situacija, recimo, kada se nije bilo eksplicitno regulisano pravilnikom kako odlučiti, kako utvrditi konačnu listu izglasanih predloga u situaciji kada se identičan broj ljudi opredeli za dva ista projekta od kojih ne mogu oba da budu realizovana zbog ograničene sume koja mesna zajednica raspolaže, pa je, znači, nakon takve situacije koja nam se desila u praksi, regulisana i takva situacija i tako, znači, neke sitne, nije bilo mnogo, mislim da je bilo možda tri ili četiri izmene pravilnika, uglavnom su bile vezane za neke tehničke detalje. Rekli ste logička rešenja. Bilo je puno priče o tim logičnim rešenjima i puno komentara da ovaj proces neposrednog izjašnjavanja diskriminiše neke ljude. Ko može da predlaže projekat, ko može da odlučuje o tom projektu? Apsolutno, zaista moram da kažem da nikakve diskriminacije nema, da u postupku neposrednog izjašnjavanja možemo da učestvujemo svi. Znači, svi mi građani Šapca, u bilo kojoj mesnoj zajednici da živimo, mogu čak i oni koji su vlasnici nepokretnosti na teritoriji grada Šapca, a možda sticajem okolnosti prijavljeni na neku drugu adresu, takođe mogu da se upišu u spisak neposrednog izjašnjavanja. Znači, ono što je negde tehnički vezano za realizaciju mogućnosti da učestvujete u postupku, jeste taj moment potpisivanja izjave o saglasnosti za obradu vaših ličnih podataka, koji je malo tehnički komplikuje stvar, ali je prosto, kako da kažem, nužno zlo da bismo ispoštovali pre svega Ustav, a onda i Zakon o zaštiti podataka o ličnosti, da ne bi bilo nikakve sumnje o bilo kakvoj zloupotrebi, jer prosto u ovakvoj situaciji vi operišete, obrađujete, rukujete određenim ličnim podacima ljudi, a za to morate da imate zakonom predviđenu svrhu ili saglasnost lica na koja se podaci odnose. Znači, da bismo imali tu saglasnost, da vas upišemo u taj spisak i da vi posle normalno možete da glasate o bilo kom predlogu, vi morate da se potpišete. Eto, to je ta komplikacija koja možda kod nekih ljudi, ja se nadam, oni koji su dobronamerni, da nemaju više tu dilemu, proizvela možda neke sumnje o tome da postoji neka diskriminacija. Znači, nikakva diskriminacija, potpišete taj obrazac izjave bilo u vašoj mesnoj kancelariji, bilo u gradskoj upravi, znači na razne načine, eto, izlazili smo i u grad kada je bilo moguće, kako bi ljudima bilo najjednostavnije, jer, nažalost, zakon traži pisanu saglasnost lica, tako je kako je, drugačije ne možemo, i to je bila situacija koja je možda dovela do nekih, da kažem, zabluda. Druga stvar je da ovu pomenutu grupu građana, koja takođe može da bude ovlašćeni predlagač kao i savet mesne zajednice, čine ljudi koji, minimalno neki broj ljudi od 5% upisanih učesnika, u svakoj mesnoj zajednici zna se tačno uvek koliki je to broj građana, tu grupu građana koja sad ima posebno, specijalno, da kažemo, pravo da predloži neki projekat i pored Saveta mesne zajednice, mogu da čine građani koji su regulisali svoju poresku obavezu. Znači, zaista to niti je diskriminatorno, niti je obezvređujuće za bilo koga. To je prosto jedno, da kažemo, dodatno ovlašćenje, dodatna mogućnost da predložite neki projekat. Ako želite da predložite, treba i da znate da ste regulisali svoju obavezu ili da živite u kući za koju je poreska obaveza regulisana ako vi niste vlasnik. Znači, mimo toga, apsolutno svako ko se upisao u ovaj spisak, odnosno potpisao taj obrazac izjave, može da učestvuje u postupku neposrednog izjašnjavanja, da se izjasni o predlozima koji se nalaze na listi. Pominjete Ustav, zbog čega onda novi birački spisak?
Takođe smo i tu imali puno problema. Zašto se ne koristi birački spisak koji se koristi inače za glasanje u mesnim zajednicama, za izbore? Da. Znači, prvo, definitivno je jasno, nadam se svima, da ova priča o neposrednom izjašnjavanju o predlozima projekata u mesnim zajednicama nema veze sa izborima, nema veze sa političkim strankama i ostalim stvarima tog tipa, no bilo bi divno i jednostavno kad bismo mogli da od Ministarstva državne uprave povučemo iz baze podataka iz biračkog spiska podatke svih ljudi i da kažemo super, kogod je na biračkom spisku, dobro, može da dođe. Se da to ne bi bilo baš toliko super, s obzirom da znamo koliko se često ažurira taj birački spisak. Pa dobro, sad da nećemo o tome, no to ne dozvoljava, takvu mogućnost apsolutno ne dozvoljava Ustav i ne dozvoljava zakon, niti zakon o jedinstvenom biračkom spisku. Znači, da biste mogli, taj birački spisak jeste jedna evidencija i baza podataka koja može da se koristi, znači podaci iz te baze, isključivo u svrhu sprovođenja izbora. Ovo nisu izbori i ovde se ne primenjuje ni zakon o izboru bilo koje vrste funkcionera i tako dalje. Znači, ovo je jedan postupak koji smo mi u gradu Šapcu uveli kako bismo na transparentan način utvrdili kako se finansiraju mesne zajednice, kako se omogućili naravno da građanima da učestvuju u tom procesu koji je potpuno otvoren i transparentan. Pojam šabački referendumi, zbog čega se toliko često koristi, a nije ispravno ovaj proces nazivati referendumom? Ja moram da se ogradim, a verovatno ste vi primetili da nikada taj termin ne upotrebljavam. Ali mnogi u gradu da. Da, zato što mi to struka ne dozvoljava, ipak sam uključena i formalno u taj postupak. Kolokvijalno negde taj termin je zaživeo, iz kog razloga meni se čini. Prvo, kada je počelo da se razmatra ova tema u gradu Šapcu, formirana je radna grupa koja je napravila neke modele sada, znači osnovne ideja je postojala. Na koji način će to biti sprovedeno? Bilo je raznih modela, pa je jedan od tih modela bio referendumski način. Jedan je bio metoda anketnih listića, treći je bio ne znam šta i tako dalje. Pa je to već negde bio začetak, znate, u toj nekoj komunikaciji dok se radilo na ovoj koncepciji tih propisa. E, ovo nam je referendumski, ovo nam je anketni listić i tako dalje. To je već ostalo negde među onima koji su bili u toj radnoj grupi, koji su imali saznanja o tome. A onda prosto negde je životno svima nama i laicima jasno da referendum upućuje zaista na neko suštinsko odlučivanje, na odlučivanje o nekim bitnim stvarima, a naravno i po zakonu predstavlja konkretan oblik učešća građana u odlučivanju. I negde, znači, ima smisla, kolokvijalno mislim da je zato i prihvaćen, da ljudima bude jasno da zaista o nečemu odlučuju i da se o nečemu pitaju. Dolazimo polako do trećeg kruga u nekim mesnim zajednicama, no u nekim tek prvi put će biti sproveden proces. Tako je. Zbog čega je to tako? Tako je. Znači, situacija je potpuno jasna. Prvi put kada je sprovedeno izjašnjavanje, to je bio decembar 2017. Postupak je bio sproveden u mesnim zajednicama koje su na, uslovno rečeno, da kažem, računima imale sredstava dovoljno da ima smisla o njima razmišljati u smislu finansiranja nekih projekata. Dakle, kada je odluka Skupštine doneta u junu mesecu, napravljen je presek u odnosu na prethodno važeću odluku i primenom novih pravila utvrđeno je da, znači, u 24 prigradske i seoske mesne zajednice, čini se bilo 24, postoje, znači kad se primene ta pravila koja su doneta i odvoje ona sredstva koja su morala biti završena, realizovana po staroj odluci, po prelaznim i završnim odredbama, utvrđeno je da u 24 postoji taj iznos sredstava i zato su tada oni imali izjašnjavanje, znači decembra 2017, izvinjavam se. U startu odluka se nije odnosila na gradske mesne zajednice i one su nam negde ostale
na kraju. Znači, tek tokom 2018. pre svega odluka, odnosno dejstvo odluke, prošireno i na gradske mesne zajednice. Gradske mesne zajednice su naravno specifične pre svega zbog svoje veličine, zbog broja ljudi koji tu žive i zbog onda ove dinamike upisa ljudi u taj spisak učesnika neposrednog izjašnjavanja i zato su gradske mesne zajednice ostale na kraju. A za, znači, seoske i prigradske, praktično je razlog bio malo prepomenut, a dalja procedura se išla, znači, onako u etapama pod 20, bilo je prošle godine, evo sad upravo u petak, 29. marta, je bio i poslednji dan za podnošenje predloga projekata za 21. mesnu zajednicu. Radi se o iznosu iz 2018. godine i u narednim mesecima će biti neposredno izjašnjavanje i za te mesne zajednice koje su, znači, u toku do 29. marta podnosile predloge. I ako dolazimo do trećeg kruga, verujem da još uvek ima ljudi koji se nisu upisali u taj birački spisak. Da. Kako sada mogu to da urade? Znači, sve vreme, što bi se reklo, ista priča. Mogućnost upisa postoji u gradskoj upravi, u mesnoj kancelariji, ako vam je lakše u selu. Znači, prosto treba da se potpišete na obrazac izjave koje, naravno, pre toga pročitate. U prisustvu, znači, nikakva komplikacija sa overom potpisa, bilo čega, pošto zakon traži samo pisanu saglasnost, u prisustvu lica koje je tu, da li je to šef mesne kancelarije, da li su kolege iz odeljenja za opštu upravu u gradskoj upravi, nije bitno. Znači, potpis na obrazac izjave i vaše ime i prezime se unose u spisak učesnika i vi ćete moći da glasate za predložene projekte u vašoj mesnoj zajednici kada za to bude vreme. Prošle godine bilo je i nekih takozvanih štandova, pa smo imali štand na Šabačkom vašaru. Jeste, bila je ideja i mislim da je negde bilo da je to apsolutno imalo smisla, ne samo zbog toga što su se neki ljudi upisali jer im je bilo zgodno, jer su kolege iz gradske uprave tu, kolega je sedeo i bio tu prisutan da mogu, može da posvedoči da su se zaista oni lično upisali, nego i zbog same promocije, jer zaista stalno treba pričati o ovome, obaveštavati ljude, informisati da im bude jasno o čemu se radi i na koji način mogu da ostvare ovo svoje pravo. Koliko je ovaj postupak doveo do toga da se poveća prihod u budžetu od poreza na imovinu, pa da se posle taj porez vraća mesnim zajednicama? Mislim zaista da je evidentno, pre svega, negde podignuta svest naših građana o svrsishodnosti regulisanja poreskih obaveza. Dakle, ta uzročno-posledična veza koja je sad već ljudima, čini mi se, jasna i vrlo konkretna u ovom našem slučaju, da se ta sredstva od poreza na imovinu pre svega troše za njihovu mesnu zajednicu, za njihove praktično potrebe, mislim da zaista utiče pre svega na njihovu ažurnost u plaćanju poreza, a evo zaista imamo i konkretne primere da grupa građana kojima je jako bitno da neki svoj predlog dodaju na listu predloga, pa požure da regulišu svoju poresku obavezu kako bi mogli da budu deo grupe koja će predložiti nešto. Pominjete sada grupu građana koja predlaže. Iako mi nismo pozvani od strane mesne zajednice Jelenča da porazgovaraju sa nama, iako smo takođe i mi regionalna televizija koja se bavi problemima u Šapcu, nisu želeli da nam iznesu problem, no kada se taj problem iznese na internetu, ja ga pročitam, moja dužnost je da vama postavim to pitanje, a to je problem u mesnoj zajednici Jelenča, gde su ljudi potpisivali neke blanko papire, gde ste optuženi da ste obmanjivali meštane mesne zajednice Jelenča i da su da je u pitanju kako su naveli pranje para. Šta se desilo tu zapravo? Da li su prihvaćeni ti projekti grupe građana, pošto smo čuli, dakle, da oni koji su potpisivali blanko papire, da su njihovi predlozi prihvaćeni?
Ja sam, evo, moram da priznam, izvinjam se kolegama iz druge televizije, nisam zapamtila čak ni na koje televizije emitovan ovaj prilog, vi ste mi ga pokazali pre ove emisije, no zaista upoznata sam sa situacijom u mesnoj zajednici Jelenča. Naravno, ja zaista nadam se da u tom prilogu nije optužen bilo ko od kolega iz gradske uprave, posebno ja lično kao predsjednik komisije za neposredno izjašnjavanje. Vaš potpis. Jeste, to sam videla da se negde vidi moj potpis. Evo o čemu se radi. Lično sam primila, jer su mi se obratili iz Saveta mesne zajednice Jelenča, gospodin Željko Krsmanović, ja mislim da je tako, Željko Krsmanović koji je predsjednik Saveta i još jedan gospodin koji je Stevan Živanović koji je član Saveta. Bili su u ponedeljak kod mene u kancelariji. Normalno ja zaista nemam naravno nikakav problem u komunikaciji sa bilo kim iz mesnih zajednica, tako i sa uvaženom gospodom. Oni su imali neka saznanja, tako su izneli da je u mesnoj zajednici Jelenča došlo do formiranja grupe građana gde nije bilo sve u redu, da su im se žalili neki od sugrađana, da su potpisali nešto, ne znajući šta potpisuju, da su mislili da potpisuju nešto za predlog Saveta mesne zajednice i tako dalje. Ali sad si objavio da su ti koji su potpisivali za grupu građana sada potpisali izjave da povlače svoje potpise. Jeste, šta ste uradili po tom pitanju? Znači, oni su ta svoja saznanja, ja sam im predložila da proverimo da li je predlog grupe građana podnet, to jest oni su zamolili da to proverim. Ja sam proverila kod kolega iz službe za mesne zajednice, bio je podnet predlog grupe građana u petak, znači poslednjeg dana 29. marta. Taj predlog smo uzeli, pogledali koliko je ljudi potpisalo ovlašćenje ovlašćenom predstavniku i tako dalje. Bilo je, čini mi se, 38 ljudi. Oni su, budući da su imali saznanja da nekih 12 ljudi želelo da povuče svoj potpis sa tog ovlašćenja, ja sam najnormalnije predložila gospodi iz Saveta mesne zajednice da ako ne žele da troše vreme buduće su me čekali da sami pišu zahtevo, odnosno prijavu o tim saznanjima, da mogu da uzem od njih izjavu u tom momentu kad su bili kod mene, budući da sam u toj komisiji za neposredno izjašnjavanje i da tu ništa formalno sporno nije, da ću se ja potpisati kao lice koje izjavu uzelo, a da će se oni potpisati kao lice i saveta koji izjavu daju. I oni su se sa tim složili, znači oni su o tim svojim saznanjima meni dali izjavu, potpisali smo je i to je upravo onaj potpis koji se video na onom prilogu koji ste mi pokazali. Dakle, ja sam izjavu uzela od predsjednika Saveta mesne zajednice Jelenča i od člana Saveta mesne zajednice i ta izjava koju sam od njih uzela bila je upravo inicijalni akt da pokrenemo postupak provere, formalne provere ovih ovlašćenja, ovog predloga koji je predat. Naravno, kolegi iz opšte, odeljenja za opštu upravu su uzeli to u rad, odmah sutradan izašli na teren, otišli u mesnu kancelariju Jelenči sa koleginicom koja tamo radi, kontaktirali ponovo predsjednika Saveta mesne zajednice koji je ostavio svoj telefon da bi mogao da napravi vezu, kontakt sa tim ljudima za koje je rekao da žele da povuku potpis. Znači, sprovedena čitava procedura. Mi smo utvrdili da zbog tih povlačenja želje tih ljudi da povuku svoj potpis, nedostaju oni formalni uslovi koji su neophodni da taj predlog bude prihvaćen i stavljen na listu predloga. Takvo rešenje je doneto istog dana i poslato i Savetu mesne zajednice i ovlašćenom predstavniku grupe građana. Znači, taj predlog se neće naći na listi za izjašnjavanje u mesnoj zajednici Jelenča. Zaista ne vidim nikakav razlog da se o bilo kakvim obmanama, prevarama ili izostanku reakcije gradske uprave priča na takav način. Vi ste predstavnika mesne zajednice obavestili da je predlog grupe građana odbijen?
Tako je. Mislim da je baš juče pred kraj radnog vremena gospodin koji je predsjednik Saveta mjesne zajednice svraćao kod mene i u rukama je imao rešenje kojim se odbija predlog ovaj grupe građana. Juče je i emitovan taj prilog. Nismo bili pozvani, nisu se požalili nama, ali kažem, jednostavno dužan sam da postavim vama to pitanje. Hvala vam na tome. Ja mislim da zaista ništa sporno nije. Kažem, nikad problema nije bilo ni u komunikaciji sa mesnim zajednicama i onda je zaista ružno se na ovaj neki čudan način plasiraju ovakve stvari u javnost. Ove godine još za kraj, dakle, bit će organizovani referendum i neposredna izjašnjavanja po svim mesnim zajednicama? Jeste. Znači, prvo ćemo imati izjašnjavanje u ovim mesnim zajednicama gde je javni poziv završen za podnošenje predloga završen u petak 29. marta, a zatim se prelazi na ostale prigradske i seoske i na kraju, nadam se da će finiš definitivno biti sa gradskim mesnim zajednicama. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme da budete gošća emisije Pravo pitanje, a mi ćemo se naravno videti kada bude ponovo bilo tema za razgovor. Hvala i vam. Bila je ovo Jelena Topalović-Petrović, pomoćnica gradonačelnika Šapca za uključivanje građana u proces neposrednog izjašnjavanja. Mi smo se, nadam, razrešili mnogo pitanja koje ste nam slali na našu mail adresu, a to radite i u buduće. Pravo pitanje @sabace.tv. Vi birate pitanja, vi birate teme i vi u ostalom i birate goste koji će se naći u studiju ovde pored mene. Hvala vam još jednom što ste nas pratili i ostanite i dalje uz program Televizije Šabac.